Dobar dan i dobrodošli u još jednu vikendicu. Pre svega svim vernicima rimokatoličke veroispovesti želimo srećne uskršnje praznike. A danas ćemo u emisiji ugostiti zvanično najbolju medicinsku sestru u Srbiji. Vidjet ćete kako u Sečnju pokušavaju da zadrže mlade da žive na selu. Upoznat ćete mališane iz najboljeg mladog hora, kao i najuspešnije plesače internacionalnog plesnog festivala. Dosta toga zanimljivog danas u narednih sati i po vremena, a mi sada gledamo kratak pregled onoga što sledi. Naporima oko izgradnje jednog novog sveta čini mi se da je jako važno da činimo dela milosrđa. Mislim da je to motivisalo i papu Franju da je oglasio izvanredni jubilej svetu godinu Božjeg milosrđa. I hteo bi da citiram svetog oca Franju: "Draga braćo i sestre, često sam razmišljao o tome kako bi crkva mogla učiniti jasnijim svoje poslanje da bude svedok milosrđa. To je put koji započinje duhovnim obraćanjem i trebamo ići tim putem. Zbog toga sam odlučio navestiti izvanredni jubilej koji će u svojem središtu imati Božje milosrđe. Biće to sveta godina milosrđa." A sa redovnicima u Napolju papa Franjo je rekao: "Nemojmo zaboraviti telesna i duhovna dela milosrđa. Mnoga se krštena deca u velikim gradovima ne znaju ni prekrižiti. Stariji to joj znaju, mlađi ne. Delo milosrđa je naučiti tu decu da znaju kako se treba prekrižiti, napraviti znak križa. Tako je i delo i posjetiti susjeda ili komšiju koji leži bolestan. Među dela milosrđa spada i molitva za sebe, za bližnje, za celi svet. Najveće delo Božjeg milosrđa je ono što ovih dana slavimo. Isus je svojevoljno i slobodno prihvatio smrt na križu, i to za nas, grešnike. Umro je na križu za nas, ali je treći dan uskrsnuo. Uskrsnuće je kruna Božjeg milosrđa, jer smo svi mi po krštenju postali dionici njegovog uskrsnuća. Zbog toga imaju dela milosrđa koja mi činimo moć i uticaj na događaje u ovom svetu. Ovo je naše oružje za izgradnju jednog boljeg sveta u stvaranju jednog društva bez nasilja. U godini ljubavi koju slavi Zrenjaninska biskupija, neka najvažniji zadatak našeg života bude ljubiti bližnje delima milosrđa. Isus je uskrsnuo, radujemo se i kličimo aleluja. S ovim rečima želim svima vama blagoslovljene i srećne uskršne praznike. A u petak su po tradiciji farbana jaja kojima se po običaju obraduju najmlađi. Posjetili smo jedan salaš u Mužlji i zabeležili ovaj najlepši uskršnji običaj. Postala je tradicija da u klubu mužljanaca u centru ovog naselja svake godine okupljaju se deca, slikaju jaja, raduju se predstojećim uskršnjim praznicima. Imam 11 godina i crtam neke likove, zečeve na jajima. Znači mi kao uskrs, mi znači kao u ime Boga. Jaja farbam sa sestrom. Šta ti to znači? Sreću, radujem se, sviđa mi se da bojim jaja.
Mužljanski amaterski likovni klub, mesna zajednica i udruženje žena iz ovog mesta organizuju ovu jedinstvenu akciju koje se deca raduju i dugo je pamte. To je od vajkada bilo poznato da se na Veliki petak farbaju jaja. Mi smo pored toga doneli još jedan lepši običaj da ih oslikamo, mada oslikavanje jaja postoji već odavno. Ali mi pokušavamo da deci damo neku inspiraciju, da oni svoje ideje naslikaju na jaja i pokušavamo najbolje da izaberemo. Jer svake godine se rodi neka nova i nova ideja o kojima mi ne znamo. Dečija glava zna svašta da izmisli, a mi pokušavamo da ih uvedemo u ove običaje Uskrsa i da oslikaju lepa jaja na crvenom jaju koji simboliše krv Isusa koji je razapet i koji će u nedelju da vaskrsne. Margita Tadejin to radi na starinski način. Zapravo, kako se farbaju jaja, kako je to nekada bilo? U lukovinu se farba, ljuštika od luka stavimo u vodu i kad probri, na jaje zavežemo biljkicu, zavežemo u čarapu sa koncom i onda stavimo u lukovinu i jedno pola sata treba da se kuva i onda će da bude ovako lepa. Deca to prihvataju sada? Jeste, prihvataju deca i rado, samo ovde nemaju uslove, ali ja sam to donela da pokažem kako smo, ja i moja baka starinski smo farbali uvek, ja sam to od moje babe naučila ovako lepo. Hilda, evo vi za ovu priliku i radite nešto posebno, šta to radite i šta možete napraviti od jaja? Pa, prvenstveno prava jaja, znači kuščija, pačija jaja se izbuše. Sad ja momentalno pravim čipku na njoj, znači kao imitacija belog veza. Suprug naravno uši, ja radim beli vez i jednostavno sa malo mašte, sa malo boje može se napraviti nešto novo. Najmlađe Mužljance posetio je i Saša Santovac, zamenik gradonačelnika Zrenjanina, koji mi uputio i čestitke povodom uskršnjih praznika. Veliko je zadovoljstvo danas biti ovde prvenstveno sa decom. Sjajna tradicija koju organizuje Kulturno-umetničko društvo Petek Višandar na Veliki petak, farba njaja. Vidite srećnu decu, radosnu koja učestvuje u ovoj manifestaciji. Moram da istaknem jednu stvar. Ovde se pokazuje poštovanje tradicije, poštovanje običaja i ono što mi uvek kažemo, ako ne poštujemo sami sebe, ko smo, šta smo, teško da nas neko drugi poštuje i zato sam ovde da dam podršku ovakvim tradicionalnim manifestacijama. Želim da iskoristim priliku da svima koji slave po Gregorijanskom kalendaru čestitam uskršnje praznike sa željom da ih provedu u okviru svoje porodice u miru, radosti i veselju i da im svaki dan nakon ovih praznika budu radostni dan. Izabrana su najljepša uskršnja jaja, mada svi učesnici su pobednici. Vredne žene iz Mužlje nagradile su decu sa slatkišima, kako to i priliči uskršnjim praznicima. U poslednje vreme često možemo čuti podatke kako mladi ne žele da žive na selu i stoga i odlaze iz istih. Međutim, ja ću danas sa mojim gostima demantovati da nije u svakom selu ista priča, jer upravo danas u Vikendici imam dvojicu mladića koji na njihov način žele da zadrže mlade upravo da ostanu na selu. Sa mnom u Vikendici su Jovan Vujadinović, predsjednik Udruženja Kulturno-omladinskog centra Jovan Dučić u Sečnju, inače i nastavnik u osnovnoj školi Aleksa Šantić u istom mestu, kao i Đorđe Milićević, nastavnik fizičkog vaspitanja u istoj školi. Pre svega, dobrodošli u Vikendicu. Dobrodošli. Hvala, bolje vas našao. Da li sam bila u pravu u ovoj mojoj najavi da vi na neki način, odnosno kroz akciju koju ćemo danas najaviti, želite da zadržite mlade da žive na selu? Osnovni cilj jeste našeg udruženja zapravo očuvanje života na selu. Povodom toga mi smo osnovali udruženje Kulturno omladinski centar Jovan Dučić sa ciljem pružanja adekvatnih vrsta zabave, pre svega, odnosno kulturnih događaja mladim ljudima kako bi ih zadržali na selu i sačuvali život na selu. E sad, odličan šlagvort si mi dao za moje sledeće pitanje. Eto i vi ste mladi ljudi u 20-im još uvek, je li tako, godinama i dokaz ste da može da se i dalje živi, a i radi na selu, je li tako? Kako ste se odlučili za to? Pa sticajem okolnosti, mala je sredina u kojoj se mi nalazimo, tako da mali broj ljudi koji hoće nešto da postigne u
našoj sredini. Mi smo se svi okupili u to naše udruženje i želimo zapravo u saradnju sa lokalnom samoupravom da omogućimo ne samo mladim ljudima, nego svom stanovništvu opštine Sečanj neke uslove za što bolji i kvalitetniji život. E sad kada kažeš mi, ko je to sve mi? Pretpostavljam niste samo vas dvojice u tom udruženju. Tako je. Ima još entuzijasta. Ja? Naravno, ceo tim ljudi će da radi na našem projektu. Pre svega su tu nastavnici osnovnih škola sa teritorije opštine Sečanj, mladi ljudi, također mnogo studenata koji su na studijama u Novom Sadu, Beogradu, Subotici, koji su ponikli u Sečnju i koji žele da svojoj sredini doprinesu nekim svojim znanjem i svojom energijom. E sad ono o čemu ćemo danas da pričamo jeste kulturno leto opštine Sečanj 2015. koje je naravno najavljeno za ovo leto i to po prvi put se održava na vašu inicijativu. Kako je zamišljena da traje ta aktivnost? Projekat pod nazivom Kulturno leto opštine Sečanj zamišljen je da se realizuje u periodu od 19. juna do 18. jula 2015. godine. Projekat radimo uz podršku lokalne samouprave. Zamišljen je na taj način što će to biti neki miks kulturnih i sportskih dešavanja. Također želimo da organizujemo i tribine na temu ekonomskog i kulturnog razvoja opštine Sečanj kako bismo samim tim doprineli razvoju te sredine. E sad, koliko je to velik posao bio za vas i da li se još uvek radi na tome ili je sve već isplanirano iz dana u dan šta će da se dešava i ko će sve da nastupa? Mi već imamo plan aktivnosti, pre svega kulturnih i sportskih aktivnosti. Naravno, još je to u nekom osmišljavanju kako bi došlo do realizacije i iskoristio bih priliku da pozovem sve ljude koji žele svojim nekim idejama i sugestijama da se uključe u naš projekat, slobodno nek se jave našem timu i mi ćemo ih uključiti sa zadovoljstvom. Imate i svoju Facebook stranicu, ovako? Tako, imamo i stranicu. Savremena komunikacija, najlakše mogu doći do informacije. Kulturno-omladinski centar Jovan Dučić, naziv našeg udruženja, tu ljudi mogu da se informišu o aktivnostima našeg udruženja. E sad da čujemo malo i tvoj kolegu Đorđa. Đorđe, ti si, koliko sam razumela, zadužen za sportski deo aktivnosti za ovaj projekat. Tako je, koordinator za sportska dešavanja. Što se tiče sportskih dešavanja, došli smo na ideju također, oni će biti obuhvaćeni ceo taj period koliko bude trajalo kulturno leto. Ona će se dešavati pre svega zbog toga što želimo da deca imaju neko dešavanje u svom mestu, da pošto je sve manji broj dece koji odlazi na neko letovanje, naravno zbog finansijske situacije koja nije baš dobra za tako nešto, tako da će na taj način želimo da decu animiramo, da im to leto ne bude dosadno, taj raspust koji traje dva meseca, već da u sklopu tih dva meseca imaju i ta sportska dešavanja. Od sportskih dešavanja tu će biti turnir u malom fudbalu za starije i za decu, za učenike osnovnih škola, zatim turnir u odbojci za učenice osnovnih škola, turnir u rukometu za učenike osnovnih škola, kao i za starije. I tu moram da napomenem da ćemo obeležiti godišnjicu osnivanja rukometnog kluba Hercegovine Sečnje jednim turnirom koji će biti i za starije i za veterane, koji će se održati 28. juna. Znači, neće samo mladi moći da... Da, bit će i stari i mladi. Zatim smo planirali jedno takmičenje u atletskim disciplinama, takmičenje u stonom tenisu za starije i za mlađe također, takmičenje u odbojici na pesku, također smo zamislili i dešavanje na reci Tamiš. To će biti jedan plivački dan, tako da ga nazovemo, u sklopu koga će biti takmičenje u skokovima u vodu kao i plivanju, da želimo da se afirmiše taj Tamiš kao jedno prirodno bogatstvo koje ima ne samo Sečanj, već sva mesta kroz koja... Mjeste treba da iskoristi. Da, Đorđe, zanima me, ti si inače, kao što sam rekao, nastavnik fizičkog vaspitanja. Sečanj nije, ajde, toliko, da kažemo, mala sredina. Koliko mala deca, mladi, danas imaju prilike tamo da se bave raznim sportovima? Koje klubove imate i da li će im ovo na neki način pružiti šansu da isprobaju možda neke nove? Hoće, naravno. Od klubova ima fudbalski klub Bilećin, rukometni klub Hercegovina i odbojkaški klub Sečanj. Znači, to su neki nosioci aktivnosti što se tiče rada sa decom. Mi želimo s ovim, naravno, da afirmišemo i neke druge, manje popularne sportove u Sečnju. Recimo, u kontaktu smo i sa
bodybuilding federacijom našom koja je spremna da jedno takmičenje u sklopu njihovog redovnog prvenstva održi u Seđu, čisto kao promociju bodybuilding. Mm-hmm. Zatim će tu biti turnir u stolnom tenisu, opet napominjem atletske discipline, znači sve ono što deca nisu u stanju da se bave time, znači, a opet da mogu da... Da probaju. Da probaju, naravno, i možda se otkrije neki talent. Stalno možemo čuti da se danas deca generalno manje bave sportom, jer tako stalno su za računarima i slično. Kako je tvoje iskustvo sa tim, sa obzirom da i radiš sa decom? Pa, mi kad smo bili mlađi, mi nismo imali ni računare, naše su igračke bile lopte, razne igre, žmurke i tako. Napolju biste se tako na ulici igrali. Napolju smo se igrali. Sad deca, dosta su ovih, M je sve manje i manje dece u selima, a M su ta deca sve manje i manje, da kažem, fizički aktivni. I onda je to dosta problem. Recimo, mi kad smo bili mlađi, nama niko nije trebao da nas organizuje da se mi sami igramo. Svaka ulica imala neku svoju ekipu u košarci, u fudbalu. Svake nedelje smo kao gostovali, mi napravili neku ligu između sebe. Sada to kod dece nema i zato smo mi tu da bi spojili decu iz raznih sela, da bi mogli to da napravimo i da njima bude zanimljivo i da bi se deca družili. Sad malo čas i ovom sam postavila to pitanje. Najčešće negde kada deca sa sela završe fakultet, vrlo redko se i vraćaju, je li tako, da žive tamo. Šta je kod tebe prevagnulo i negde, eto, na koji još način bi mogao druge da afirmišeš da se isto uradi? Ajde, prevagnulo je to što sam... Što si dobio posao u školi. Dobio posao u struci, imao priliku da radim u struci, tako da između ostalog i to, naravno. Opet nisam zagovornik onoga... A da nisi imao taj posao, da li bi ostao? Pa nisam zagovornik onoga da treba ići u grad po svaku cenu i biti u gradu da bi se samo reklo da smo u gradu. Jer ja mislim da može i na selu kvalitetno da se živi, ko se lepo organizuje. A šta oni koji ne dobiju posao, recimo, u struci, u školi, svejedno? Šta da rade? Pa opet, ne treba po svaku cenu ići iz sela. To je moje mišljenje. Treba možda sačekati, treba krenuti nešto, neki privatni posao ko može da krene što se tiče ili poljoprivrede ili zemljoradnje ili voćarstva. Stočarstva, ima raznih. Dosta veći je mogućnost u nekom privatnom poslu da se uspe na selu nego u gradu. Dobro, to je makar, ovo je zanimljiv. Makar moje mišljenje. Da, imaš ti nešto da dodaš? Pa ja bih da spomenem jedan od verovatno naših najvažnijih zadataka ove godine što se tiče i našeg udruženja i samog sela Sečen. Ne znam da li ljudi znaju, ali 2015. godina je zapravo jubilej 70 godina od kolonizacije Sečnja. Mm-hmm. Tako da mi to želimo na dostojan način da obeležimo. U sklopu naše manifestacije ćemo organizovati jedno hercegovačko veče, jer smo mi narod koji je većinski došao iz Hercegovine posle Drugog svjetskog rata 1945. godine, tako da ćemo upriličiti taj događaj, ja se nadam, na jedan pravi način. I sad još jedno vrlo važno pitanje za kraj, da li smo mi iz Zrenjanina pozvani na ovakvu manifestaciju? Naravno da jeste, svi ste dobrodošli i bila bi nam zaista čast da budete naši gosti, ne samo vi iz Zrenjanina, nego uopšte iz celog regiona Banata, tako da ovo pravimo zapravo za celu Vojvodinu, Južni Banat, a ne samo za opštinu Seča. Dobro, hvala vam i onda i vidimo se tamo na letu. Hvala vama. Hor vrtića Alisa u zemlji čuda učestvovao je na muzičkom festivalu u Smederevu i tom prilikom osvojio nagradu za najživahniji hor. A nas je zanimalo kakve utiske mališani nose sa ovog gostovanja. Thank you.
12. marta tekuće godine u Smederevu je održan muzičko-dramski festival dece i vaspitača pod nazivom Cvrčak. Ovo je 12. put po redu da se ovaj festival održava, a čast da učestvuju imali su i mališani iz vrtića Alisa u zemlji čuda. Njihov nastup nije prošao nezapažen, pa su se iz Smedereva vratili bogatiji za jedno vredno priznanje. Hoću da kažem da nam je ovo prvi put u Smederevu i da nam je najdinamičniji hor. Šta se tebi najviše dopalo u Smederevu? Pa što smo jako puno pevali, tri pesme i to mi se jako svidjelo. Kako su drugi reagovali? Jeste dobili veliki aplauz? Da. Koliko dugo si ti u horu? Pa puno sam bio i najviše sviđalo što smo i isto tri pesme pevali i veliki aplauz. Koja ti je omiljena pesma od ove tri? Sve. Meni se najviše dopao moj nastup i kad smo išli postavili nastup pa da biramo šta ćemo da jedemo, eto. Da svi zajedno pevamo i da smo jako glasni što idemo zajedno svi na takmičenja. Lepo je izgledalo. Jesi prvi put išao putovao ovako malo duže? Da. Da li ste se družili sa drugom decom iz drugih horova ili samo vi koji ste bili? Samo mi koji smo bili. Ili imaš drugare ovde u horu? Da, mnogo. Kako se družite? Se družite i van hora? Da. Meni je bilo najbolje zato što smo bili u Smederevu, svi smo jako glasno pevali i jako smo se dobro čuli, dobili smo jako dobar aplauz. Jel bi voljela da nastaviš da pevaš kad porastiš? Da. To što svi pevamo zajedno i podjednako glasno i zato što lepo zvučimo. Jel bi voljela kad porastiš da nastaviš da pevaš? Da. Koliko si dugo ti u ovom horu? Isto mnogo. Šta se tebi najviše dopada? Pa ta Sandra što nas toliko vodi na hor i da i uči sve pesme. Ili imaš neku omiljenu pesmu? Da. Koja? Lepa masti paprike. Posjetili smo vrtić Alisa i proverili kako deca vežbaju i pripremaju se za nastupe. Vaspitačica Sandra je i više nego ponosna na mališane i kaže kako se trud isplatio. I ove godine smo pozvani mi da učestvujemo, odabrani od strane preškolske ustanove kao i kor Vila i Crvenkapa. Naše deca su se predstavila sa tri pesme koje smo vredno vežbali i radili cijele godine. I evo, ovo su naši rezultati koje ste upravo sada čuli. Dobili smo nagradu za, u stvari specijalnu nagradu, za najdinamičniji horski nastup. Ovakvu priliku stvarno dobiti otići u Smederevu jer nešto, i predstavljati preškolsku ustanovu jer nešto zaista nama znači, a pogotovo deci. Prošle godine smo bili opet na ovom istom festivalu i isto osvojili nagrade, tako da ovo je za nas evo, već druga godina kako radimo, a za ovu generaciju prva. Naš kor obuhvata srednju grupu, delimično par deca koje vežbaju ali ne nastupaju, zatim stariju i pripremnu koje su uvek tu na nastupima i koje uvek vežbaju. Oni su otprilike broje negde oko 35 dece koji su konstantno u horu i vežbaju i rade. Da li se planira učešće i na nekom drugom festivalu, Google, pored ovog? Naravno, to je naša smotra, muzičko-dramska smotra preškolske ustanove Zrenjanin, koja organizuje preškolska ustanova kao svake godine. Osmesi na licima ove dece dokazuju koliko uživaju u onome što rade, a to nije moglo ostati nezapaženo i na festivalu.
A vaspitači i roditelji mogu biti i više nego ponosni na njih i očekivati još mnogo lepih rezultata u budućnosti. Svakako da je lepo kada dobijemo priznanje da je posao koji radimo, da ga obavljamo najbolje što umemo. Zato mi je izuzetna čast i zadovoljstvo što ću danas u Vikendici ugostiti medicinsku sestru koja je pre nekoliko dana dobila priznanje da je najbolja u celoj Srbiji. Ona je medicinska sestra iz naše bolnice Đorđe Jovanović, gospođa Ljiljana Markov. Ljiljana, dobrodošli u Vikendicu i čestitke evo još jednom ovako javno. Dobar dan, bolje vas našla i hvala vam puno. Ljiljana, vi ste dobitnica nagrade koja se zove Dušica Spasić, koju je dodelilo Udruženje medicinskih sestara Kliničkog centra Srbije i časopis Viva. Koliko vam posle 27 godina obavljanja, tako, rada na ovom poslu znači ovako jedno priznanje? Pa to je izuzetno velika čast dobiti takvo priznanje. Priznanje se dodeljuje u znak sećanja na medicinsku sestru Dušicu Spasić, koja je svoj rad, trud, požrtvovanost pokazala brinući se o bolesniku koji je bio zaražen variolom verom, tada opakom, ali nepoznatom bolešću, i ona je i sama dobila tu bolest, razbolela se i umrla od te bolesti. U znak sećanja na nju, u znak zahvalnosti na njenu požrtvovanost, na njen stručan rad, na njenu veliku neizmernu brigu o bolesnom čoveku, ustanovljena je ova nagrada koja se unazad 11 godina dodeljuje jednoj sestri na nivou Srbije, a druga nagrada sestri iz Kliničkog centra Srbije. Koliko vama je lično značilo to i da li ste se iznenadili uopšte kada ste čuli da ste vi proglašeni za najbolju i ipak prvi put u karijeri imate nešto upipljivo, je li tako? Do sad se pretpostavljam bile reči hvale za vaš rad, ali sada ipak imate nešto u rukama. Pa kako bih rekla, iznenađenje je bilo veliko u smislu da su koleginice koje su podjednako vredne, kvalitetne kao i ja, koleginice sa kojima svakodnevno radim, sarađujem, koje činimo jedan dobar tim, te i tako dobre koleginice su me predložile, kandidovale za tu nagradu, što mi je izuzetno pridalo čast. Isto tako sam ponosna na njih što su dobre, a ipak odlučile da sam možda za nijansu eto, bila zaslužnija da budem kandidat za tu nagradu. Da li ste upoznati koji su bili kriterijumi da neko bude proglašen za najbolju sestru u Srbiji? Ipak nije mala Naravno. Stvar na nivou cele Srbije. Naravno, konkurs je izašao na sajtu Udruženja medicinskih sestara i u tom konkursu su postojali kriterijumi da medicinska sestra koja radi neposredno sa bolesnicima, sa bolesnim ljudima, mora ispunjavati uslove, dovoljan broj godina radnog staža, posvećenost svojoj profesiji, posvećenost bolesniku, dostojanstvu bolesnika, jednostavno sestra koja je celu sebe dala najbolje što je umela u radu, u brizi i u nezi bolesnog čoveka. E sad nismo napomenuli, vi ste inače na odeljenju orala u našoj bolnici. Kao što rekao, malo pre 27 godina rada, eto gotovo 3 decenije je iza vas. Ispomenuli ste da je važna ta posvećenost bolesniku. Koliko vam je ta posvećenost bolesniku nekad možda nešto i oduzela što se privatnog života tiče? U zdravstvu, u profesiji medicinske sestre, posvećenost bolesniku nema radno vreme. Maksimalna je i kada bolesnom čoveku treba da se ukaže pomoć,
kod nas nema merila, nema ograničenja. Mi sebe u datom momentu maksimalno dajemo, bez obzira... Što se podrazumeva, Ljiljana, da vi sebe maksimalno dajete? Pretpostavljam, osim toga da pružite, jel tako, stručnu medicinsku pomoć koju da pružite, da li to podrazumeva možda i neki razgovor sa pacijentom? Upravo to želim da vam kažem, jeste. Pored toga što stručno odradimo profesionalno deo koji se tiče medicine, nastupimo i kao na neki način psiholozi, na neki način, jer moramo da prodremo u dušu bolesnog čoveka, moramo da ga razumemo, moramo da shvatimo kako da mu priđemo, na koji način ćemo najbolje utehu da mu pružimo, na koji način ćemo ga ohrabriti i kazati mu da trenutno stanje brzo će biti prevaziđeno, da će se on osjećati bolje i da mu ulijemo poverenje u naš rad. Kada to uspemo, mi smo već pola uspeli čoveku da pomognemo. A koliko vas s druge strane, osim što vas je naravno ispunjavao takav rad, na neki način je opterećivao? Da li je bilo nekih teških momenta kada možda niste uspeli u nečemu što ste zacrtali ili možda niste uspeli dovoljno pomognete određenom pacijentu? Uglavnom se trudimo da pomognemo i naš trud uglavnom bude isplaćen. Pacijenti budu ozdravljeni, napuste nas zadovoljni uz puno reči, poštovanja i hvale. Ali s obzirom da bolesti raznorazne postoje, po težini mogu da budu izuzetno teške i po pacijenta i po njegovu porodicu, kada smo mi jednostavno nemoćni i sa svim metodama savremene medicine da takvom čoveku pružimo ozdravljenje, ali smo u tim koliko god su teški trenuci tu da tom pacijentu olakšamo i te teške dane. Osjećaj je da bez obzira na sav uložen trud jednostavno osjetim da sam nemoćna, a želim da mu pomognem. I kakav je to onda osjećaj kada nije do vas, ne možete vi da mu pomognete? Tada uvek razmišljam, takvu osobu ne treba sažaljevati jer je to osjećaj koji ne volim, nego da mu i u tim trenucima pružim utehu i da on i u posljednjem momentu ipak u meni vidi neku trunčicu nade i da se osjeća čovek, dostojanstven čovek, da i taj zadnji trenutak svog života bude onako kako dolikuje čoveku. Ovo mi se dopalo što ste rekli, da izbjegnemo sažaljenje, je li tako? Tako je. Svakom čoveku. Tako je. A koliko je s druge strane u vašem poslu vama lično bitna podrška vaše porodice? Pa jako mi je bitna porodica, suprug i troje dece su mi važni koliko i svi bolesni ljudi. I često sam bila rastrgnuta između porodice i posla i koliko puta sam morala kod kuće da gurnem porodicu malo u drugi plan, jer sam morala, osjećala sam potrebu da sam ovdje bitnija, potrebnija. U tom trenutku, da. I oni su, u početku je bilo, kako možeš, pa zar mi nismo na prvom mjestu? Jeste vi meni na prvom mjestu, ali u drugom smislu i ja sebe i vama maksimalno pružam, ali ovo je nešto drugo. Ovo je čovek kome sam sad potrebna, a posle više nije bitno ako ja sada ne pomognem. Eto, vi ste dokaz da možete biti uspešna, je li tako, i majka žena, a i poslovna žena. Naravno. Da li se sjećate zbog čega ste pre 27 godina odabrali ovaj poziv baš? Pa, od malena sam vaspitavana da ljudima treba pomagati. U svakoj prilici, u svakoj situaciji pružiti pomoć koliko se može.
u autobusu starijoj baki ustupiti mesto, na ulici bilo kome ako je potrebna pomoć da pružim. Jednostavno, kada je došao taj trenutak kada sam trebala da se odlučim čime ću se baviti u životu, sagledavši sve, zaključila sam da je medicina jednostavno taj prostor gde bih ja mogla svoju želju i potrebu da pomažem ljudima, da bi tu mogla najbolje da se iskažem. Pretpostavljam da se negdje i vaš privatan život preslikava to upravo, ta vaša potreba i želja da pomažete ljudima, nevezano samo za vašu porodicu, nego generalno. Da li vam se to nekako, što se kaže, obilo o glavu? Pomogli ste, nije vam se vratilo ili pak nije vratilo vam se na ružan način? Pa nikad nisam očekivala, kada bilo kome pomognem, nikad nisam očekivala. A da je neko mogao vama da pomogne da nije uzvratio? Ne mogu da vam kažem da mi se tako nešto desilo, čak suprotno. Toliko puta mi se desilo da me ljudi prepoznaju posle puno godina da sam ja njima pomogla, ali jednostavno kod nas je frekvencija prolaska ljudi velika i ne zapamtim likove, neki put ime možda, eventualno me nešto asocira, ali ljudi mnogo više pamte nas, mnogo nas više posmatraju, analiziraju i valjda im ostanemo u sećanju, još pogotovo kada je sećanje lepo. Desi se da me na ulici... Što ne sumnjam u vašem slučaju. Da, na ulici je onako, dobar dan, sećate li me se, vi ste me negovali, vi ste mi tad pomogli. Bude mi drago kada me ljudi prepoznaju i kada me podsete da sam im nekada pomogla. Možda i suvišno pitanje za kraj, da li biste opet odabrali ovaj isti poziv s obzirom da se pokazalo da jeste pravi za vas? Naravno. Ovakav osjećaj ispunjava čoveka i jednostavno prelepo je i kada možemo da pomognemo nekome, a ova nagrada mi dođe kao znak da sve što sam radila, sve što sam pomogla drugima, što sam svoj trud uložila, da sam ispravno odradila. Svakako da jeste i hvala i vama što ste danas ovdje u našem studiju prosto ispunili ovu prostoriju nekom, moram da priznam, pozitivnom energijom. Pre svega i sada mi je jasno zašto ste i odabrani za najbolju medicinsku sestru. Hvala vam, Ljiljana, puno i puno uspeha u daljem radu. Hvala vam puno.